Pozdrav youtuberi, u današnjem klipu igramo Sport Heads, Football Champion. Malo sam odlučio sam sad malo da snimam neke igrice ovako na internet. Pa da krenemo. Evo, imamo Arsenal. Mi ćemo Chelsea. I idemo. Koji smo zadnji? Dobro, ne vidim. Evo, samo da, ne sećam se kako se igra ova igrica. Nisam siguran na ko, aha. Evo, zove se Chelsea. Tu mislim šta je. Šta se vi radili? Što sam naprimio gol. Pa nije lep. Jedan, verujem ili ne. Ne! 3-2. Ovu igricu dugo nisam igrao, ali sam odlučio malo nju da snimam jer je ovako zabavna. Meni mislim da je zabavna, ali nadam se da će i vama biti zabavna. Dobro, meni je više bilo zabavna ona obična utakmica, samo to je sve isto. Pa gdje baš da smanjite moj gol, da povećate moj gol, ne mogu da smanjite i još da smanjite lop. Šta je ovo sa strane, neki shop? Aha, imamo 300 ovih i možemo kupujemo ovo odavde. Jump, vjerojatno neki je veći jump. Rush, Zara, kit, treba. Smile go, kome će da se smile go, njemu ili nama. Nema veze, nećemo još ništa da trošimo jer treba što više paraca. Sad igramo protiv nekih Facebooka. Kao što sam rekao, znači jedan dan će biti Minecraft, sad to nisam rekao. A da, nisam rekao. Rekao sam, odlučio sam. Da jedan dan bude, mislim da ne sam samo Minecraft, glupo. Mislim nije glupo, ali ne mislim da je glupo, ali nešto drugo. Ne igra mi se samo jedna igrica. Naprimjer, evo sad ćemo snimamo danas ovo. Mislim se ovo već nije. Recimo mi sad snimamo ovu epizodu, pa sutra će, da, kao što rekao sam, nisam rekao, ali htio sam kažem u onom klipu da će 5 dana biti igrice, subota i nedelja će biti, ne znam kako da kažem, dobili smo samo 200 keša, dobro, igrat ćemo još jednu utakmicu jer ova igrica inače je zabavna. Znači, sutra će ići neki tutorial, recimo kako skinuti FIFA 14. Dugo nisam neki igrao ovu igricu. Ima znači mesec, šta mesecima, 2-3 meseca sigurno. Ali dobro, znam šta znači ovim. Ove ikonice što dobijemo. Ovdje baš, gle, ja sam se zaledio, ja nisam ni provalio. Od ovih pucama, jako su go slabili. Pravo vode izvučemo. Mnogo se dere glasno ova muzika, uši mi to.
Ne! Ako mislim da izinače, moram da izinače. Ukći! Daj, brate, dalje realno. Em sam smanjio sebi gold. Da imamo šta ovdje najjeftinije. Koliko smijem? 5 minuta. No, svisti. Recimo, ponedeljkom će biti Minecraft preživljavanje. Lupno se sad, nema veze. Ne, ponedeljkom će biti FIFA Ultimate Team. Recimo. Ko što sam planirao to da snijem. Pa recimo tako, ponedeljkom Ultimate Team će da biti. Pošto tad dobijemo od ovog. Dobijemo od FIFA besplatan onaj paket. Onda utorkom će biti neka igrica na internet. Pa sredom, šta znam sredom će biti Minecraft. I to neka bude Minecraft preživljavanje. Pa četvrtkom ako baš... Ne, četvrtak je neparan broj, tako da mora da bude... nešto mi... Recimo, utorkom će biti ova igrica, a četvrtkom će biti Happy Wheels. Recimo, ništa ne kažem na neku napred. Koliko sam primio? 5 komada! O ljudi, ja sam se zapričao. Pogledajte vi ovo. Ajde, moj omiljen broj me sad ima. Mama kod Boga je. Ne. Da sad ću pitati. Koji smo na tabeli? 17. Znači sa drugog mesta smo spali na 17. Kešove ćemo da sakupljamo, tako da nema potrebe. U Manchester United. Pa daj brate, kad je Ronnie u ekipi. Koga ja imam? A ovo je Drogba bro. Polu čovjek, polu zver, ime mu je Didier. A što ko zove? Jeste, ko zove? No, Didier. Evo ga, gol Manchester United. Gledaj kad primim gol, znači on još ne može, znači... Ne važno. Dobro, ne može. Pogledaj ovo, ja primam golove dok on ne može da šutira ovo. Pogledaj. I sad kad je on oslobodio može da me izbuši samo tako. A ne znam još ni koliko ima do kraja. Glavom je jedan. Dobro, isto glavom je jedan. Dalje realno, znači do 1000 poena mi moramo da igramo. Kešove poena. Pa sad ne mogu da stignem ni da si... Dobro, 16. Znači, odigrat ćemo još jedan tako. Znači, a da, gdje sam stao, a petkom će biti Minecraft Hunger Games ili Minecraft Mini. Recimo. Mislim, neće biti toliko na internetu igrice jer sam skinuo toliko igrice koje su tako dobre za igranje. Tako da, što njih da propustimo, znači, neki od njih sigurno već znate, negdje ste vidjeli ili čuli za njih. I ovaj mi sad isprovocirao. Evo, samo izađu da se... Pogledaj, znači, foro, odmah će ti izađe čim vidi da je mi. I evo, kako je sad da mu dam gol?
čekaj. I dalje neće nijedna lopta da uđe. Ja. Da ljudi, opet sam snimao sa Bandicamom jer ne znam zašto, znači nekad hoće da rade, nekad neće da ti pogledam. Tako da, ne znam. Propustili ste samo kad sam primio treći gol, tako da ću. I od svega baš ti put prečko da pameš, nema veze. Nešto sam da pričam, znači ima toliko dobrih igrica koji sam skinuo, znači da je to neopisivo. Što odigram samo jednu igricu i to Minecraft. Mislim, nije da mi dosadi Minecraft, nego... Ako ti dam gol ovako, ti se da skupi. I umjesto da lopta prođe nekako na drugu stranu. Nek bude makar 3-3 da izvučem bod. Rekao sam da 1000 koje ne igram. I to je znači moja zadnja. Od njega je... Jao. Nemoj me zezati da ću ga primiti. Primio sam, a bio je zaleđen. Pa dalje realno. Sad bi razbio nešto novo. I što ne pusti još minut da odigram. Dobro, evo, tačno smo na 1000 keševa. Tako da možemo kupimo ovo i to ćemo da kupimo. Kaže da se to na B koristi, sad ćemo da imamo šta je to. U sunce, tipo oko ne može da nam daš nikad go. Dok ne mogu da skočim. Možda nam da go kad skočim. A samo jednu manu. Nije mjesto što neće. Aha. Ne znam, našao se bez... Ajde da idem. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Znači, dogovorili smo se što se tiče kanala. Da, eto ti. Neka pobedi, evo to neko na ništa ne znači. Znači, mi se vidimo u sljedećem. Znači, dogovorio sam se za sljedeći klip. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!